Od uvek sam želao da budem preduzetnik, ta želja je uvek nekako bila u meni da napravim nešto svojim rukama. Mi smo živjeli u ovom stanu do pre dve godine. Do tada se deo poslovanja odigravao u stvari ovde, zato što je sam početak posla bio takav da sam ja radio honorarno dok sam bio zaposlen. Trebala mi je pomoć, dogovarao sam se s Nenadom, ne mogu da kažem da sam ga angažovao, pošto je on bio samostalan takođe. Prelomio sam da pokrenem sopstveni biznis jako brzo nakon rođenja mog deteta. Uspevali smo da dobijamo sve bolje i bolje poslove, da kažem, kad kažem bolje, mislimo zbiljnije poslove. Kad sam ja došao, bilo nas je troje, sada trenutno nas ima osmoro. Brzo smo u suštini rasli. Pa mi se bavimo implementacijom ERP-a i pravljenjem vertikalnih rešenja. ERP je znači poslovna aplikacija. Kada mi postavimo aplikaciju, u tom obliku se ne može koristiti u toj firmi. I ona je potrebna da se izmeni. E, onda su to uglavnom vertikalne rešenja, znači to su neki podprogrami unutar samog sistema koji omogućavaju da neke procese koje ta firma ima obavljaju na način na koji su zamislili. Više nismo samo firma koja može da implementira Pantheon ERP, već smo firma koja može kompletno da bude podrška jednom preduzeću kako u IT-u, tako i u svim ostalim poslovnim procesima. Kako nam je posao rastao, bilo nam je neophodno da imamo više vozila iz razloga što su nam klijenti bili iz strane kompanije i sve više i više smo imali potrebe da putujemo dalje, ali pošto nam je preduzeće bilo mlađe od dve godine, nismo imali mogućnost da konkurišemo ni za jedan od komercijalnih kredita. Tu se pojavila Erste banka, korak po korak program, oni su prepoznali nas kao partnera i ispratili su nas u toj našoj investiciji. Ljudi su najbitnija karika u ovakvoj firmi, u ovakvom preduzeću. Pa mi se trudimo da naši zaposleni ostanu u firmi i iz tog razloga organizujemo dosta tih naših team building aktivnosti gde vodimo zaposlene na putovanja. Pre dve godine smo išli na Oktoberfest, idemo na raftinge. Samo upornost, vredan rad i maksimalna posvećenost poslu. I rezultati će doći.